I pozdrav svim ljudi, dobrodošli na ovaj klip, a danas ćemo igrati Half-Life Pog 646. I u ovom videu izlazimo iz biblioteke i ulazimo u bunker, valjda ulazimo. Možda nećemo baš ući na način na koji sam očekivao, ali da, kao što možete vidjeti, sam početak videa je veoma eksplozivan, a moj health će biti veoma minimal, ako se ovako ne stavi, jer ja samo ovdje padam, da. Znači, sad sam ga najem. Kao što sam rekao. Ajde, molim te, nemoj sad da paneš. E, tako. Mislim, imam mnogo da paneš. Neizbežno je da panem, ali da, ovog puta se, moj posljednji put se nisam povredio. Ok, učitala se nova mapa, znači, access bunker. I evo, sad smo ušli u bunker. Dakle, ovo je taj četvrti chapter. Mislim, ne znam, ne piše ono chapter 4 bunker, ali definitivno jeste. Evo ga, UIC, ima neki level 2 authorization, ali bit će mi potreban level 3 authorization da bi pristupio tom nekom generatoru, ali nažalost Dr. Fuller ne može da mi da taj access code, što je vidljivo, tako da ću najvratnije morati sam to da nađem, znači, pa da, on je siguran da će moći to da nađem. Onda, poslije će mi kaže šta treba radim kada aktiviram generator. Dobro, znači u suštini celo je POG 646 je aktivacija tih generatora, ima ih 4, valjda, a ovo level 4 autorizirajuši. Inače, kad smo kod tih brojeva, ja sam valjda 2 generatora aktivirao, a sad treba 3. Tako da, nismo baš toliko blizu kraja, kao što sam mislio, inače ovo level 2 autorizirajuši, tako sam i uzio. Znači, zove se XenLab, tako da, ovdje imamo, znači, kao što sam i očekivao, neke primjerke iz te dimenzije. Šta je ovo? Ok, ovo je, da, jedan od tih primjerka. I ovdje imamo, šta je bro? Gled! Beba, headcrab. To su vi, kako su, što ih spunuje Gonar. Valjda nije tu on, to je onaj kralj svih headcrabova. Mislim, nadam se da se neću morati s njime da se suočim. Ali vidjet ćemo. Za sad imamo ove ovdje imitantne headcrabove, ali on je imitantni od svih njih zajedno. Inače, čekaj, šta je ovo? Selektujem oružje 500 godina. Ovdje unutra imamo još jedno i sad bi više nemamo nije. Dobro, level 2 authorization. Čekaj, pripremio oružje za svaki slučaj. Šta ovdje imamo? Level 3, e tu ne može. Znači, onda mi prostaje ovaj ovdje hodnik. Dakle, sad ćemo vidjeti šta se tu nalazi. Izgleda da ovo mjesto, a ne, nisam ovdje bio. Čekaj, e, ovdje mogu nađem health. Zato, ima ga baš dosta. Da. Ajde sad da uzmem ovo, ove eksere. Da, sad su oni na maksimum, ajde mi budi health, ima baš dosta ovdje. Ako se budem povređivo, ovdje ću da se vratim. Čekaj, ima još, ima ovdje municija za shotgun. Dakle, to uzimam i šta ovo, za samostrel. Čekaj da imam, on je na 3, za epic, 4, pošto u kafu je 2, je na 4. Šta ovo, aha, ovo je municija za samostrel, dobro, i imam, gdje, na kom? Ne, iz neko razloga još imam problema sa selektovanjem ovog oružja, uglavnom da. Tu imam isto dosta, to bih mogao isto da koristim, ali za ovaj nail gun, tako reći, imam isto baš dosta municije. Sada ne znam da li se vratim ovdje, sada ovdje je level 3 autorization, ne može dalje, znači nisam našao. Najvjerovatnije je da ja moram tu negde da nađem tu karticu, znači ono, možda je tu negde sakrivena. Sad sam se sjetio onog ključa koji je bio sakriven od one biblioteki. E, dobro, ovo nije sakriveno, evo, našao sam. Da, level 3 i ulica, sad znam gdje da idem. Znači, ono iz one saksije je bilo, sjetim se, to je ono, baš skriveno, znači, to da sam živo 10 života ne bi našao. Ali, uglavnom, našao sam treći generator, znači, i aktivirao sam ga. I koliko se sjećam, on ispušta ovaj zvučni efekt kuda će da eksplodira svake sekunde, tako da bolje da izađemo odavde. Mislim, to ne bi trebalo se desiti, ali, ono, uglavnom da, ovdje imamo sad još neku poruku od ovog Fullera i imamo neki worst case scenario, znači
Šta se ovdje dešava? Tri generatora je dovoljno da se... Aha, znači da se pošalju ove trupe, jel te, u gradu, da očiste sve. I imam osjećaj da... Da, ja sam izgleda nadrljivo, znači ovdje imamo scenu da će oni da pucaju bukvalno na sve što se pomeru, uključujući i mene. Da, ovi, oni su ekstremno nervozni zbog ove invazije, tako da čak i ako sam ja ljudsko biće, oni će i na mene da pucaju. Tako da ovo ispada da su oni sad kao onaj Hecu iz običnog Half-Life-a. Dakle, nisam očekivao baš da će ovo da se desi. Evo ga, 4-4, i stand. Znači, tek sad počinje. Znači, bunker je faktički bio deo library-a, to jest one biblioteke. Znači, mi smo i na ovaj treći četvr prelazili iz tri vide. Da, znači, tek sad počinje četvrti, i stand. Ok, mislim da je bunker nešto ono zasebno za sebe, mislim na neki način jeste, ali ne kao četvr, pošto i nije nešto dugo baš trajalo. Ko zna koliko će ovo dugo da traje. Znači, mogao bi ovo da iskoristim, a mogao bi i ovo. Zato što realno je dosta loga. Da. Tu mogu da nahranim u čudu svim lekovima. I da reloadim shotgun. Da. Onda ovo da mogu da koristim. I da, sad smo opet u ovom gradu. Day Hunger. E, evo je neki vojnik. Čekaj. Ooooo. On je gotov. Iz nekog razloga nije me napao taj vojnik. Izgleda da je... Ne znam. Ne znam šta, ali ovaj uništio ceo tank. Tako da možda ne bi baš trebao da mu se približavam. Da, izgleda da sam ja njegova sledeća meta. Što znači da... Ovog puta možda baš i neće biti raketa da me spasu, ali on je otišao tamo, tako da... Sad ne znam, sad ćemo šta ovdje imamo. Imamo neku banderu na koju bi trebalo da se popnem i da... Posle te bandere se popnem ovde. Ali, sam se sjebao. Ništa, imamo treća sreća. Da, nisam trebalo da skačem, nego ovo da uradim. I sad ovdje imamo više puteva, ne znam gdje bi trebalo da imamo. Čekaj, da imamo... Izgleda da ovdje... Čekaj, prvog da ubijem. Znači ja ne mogu izgleda ovdje da idem, očigledno. A ne mogu ni ovdje čak. Znači imamo nevidljivi zid. Pa šta onda ovo, čekaj, ne kapiram. Aha, onda sam ja trebao da se popnem na ovo i onda da idem... Ko zna gdje. Znači imamo neki parkour ovdje. Ovo je posvećeno na onaj Half-Life Black Ops. Znači isto sam se tako penjao po tom tankom sloju. Znači imamo ovdje neki prozor. A dole imamo neki I u I C, ajde prvo tu da se konektujem. Znači sad imamo parkour. To baš nije bio najbolji parkour, da. To jest nije bio nikakav parkour. Znači zašto nisam skočio na ono kad sam trebao da skočio. Ali da, evo ga, puk 646 vojnik, znači izgleda tako izgledaju ljudi koji će da pokušaju da me ubiju. I sada, čekaj, Colonel, on je bio moja posljednja nada da pobegam iz ovog grada. Aha, znači ovaj njega poslao da bi mene spasao, ali sada... više nema nade. Jedina nada sam ja, izgleda. I neću moći da stignem do četvrtog generatora peške, nego je to u nekom east endu i nisam stigao da pročitam ovo. Ali uglavnom, da, ima mnogo vojske tamo, što znači da treba da pazim. Tako da, ovdje počinje ono, we've got hostiles, znači samo što u POG 646 stilu. Dakle, ja sam mislio da će ovo drugačije bude, tipa da će ta organizacija da bude ono, znaš, pošto sam ja dao te organizacije, da će oni da budu ono na mojoj strani. Razumeš, da ćemo kao možda zajedno da se borimo, pošto sam vidio tu neku vojsku na početku i onda sam mislio da ću ja budem jedan od njih, ali to nije slučaj. Inače, ja ću budem jedan od mrtvih, ako me ovaj bude ubio. Da. Ali, ja mu to neću dozvoliti. Dakle, sad kapiram u potpunosti zašto ovdje moram da idem po ovome. Inače, ovo se nešto stanjilo. Da, stanjilo se zato što sam išao po pogrešnom sloju. E, sad nije tako tanko. Ali sad će se da je bilo to kao prvo. Znači, tanku u Half-Life Black Opsu. Tamo je bilo baš zajedno. Ali uglavnom, ovaj pokušava izgleda nešto da zapali. A, sad se vraća tamo. Dobro, ajde ja da pokušam da skočim ovdje i to, uspio sam. Okej, sad imamo... Imamo nekog koga mora da ubijem, što je pre moguće. Ajde bre. Znači sad... Sad imamo 28, to je 23. Ali to ne može se otvoriti, isto kao 22. A to može da se otvori.
Dobro, ajde. Ajde bre, ne zatvara mi se, prenosim, čekaj. Ovo ne može se otvoriti, očekivao sam da može, ali ne može. Ništa, ajde vidimo, 21, ništa, dobro. To jest nije dobro, zato što idemo u struju koja će da me drvne. Šta bre da radim, da udarim ovo čudo ovdje. Nema ništa to. Ej, jebi ga. Nije valjda da stvarno moram da idem tamo, jebote. Mislim, očigledno mi je to jedini način, ali ja ne znam kako ću se to da izvedem, čak da vidim. Ovo ne može se razbiti. Šta ova, i jao. Čudim kako ću to da izvedem. Gled! Lepo. Ništa, onda ću, onda mi prestaje samo da se povredim, još više, i onda da me ovaj dokrajči. Dakle, ovdje sam se risponovao. Ne znam kako da, šta da radim sad, tamo dole struja. Idem da sačekam struja, da sačekam da struja ne stane i onda ja da prođem tu. Znači, evo, evo, kurac. Da, drugi put sam se zajebao. Ništa, ajde da pokušam na drugu stranu da idem, znači, izgleda da tamo ima, da, ima još neki prozor, evo. Dakle, nije sve tako crno, ali nije ni sve tako belo. Dobro, ajde da sad uđemo kroz ovaj prozor, e, njega mogu da razbiti, to je to. Imamo papir neki. Šta tu piše, I can't wait to see you again tomorrow. Dobro, neka poruka, ali... Da, ne mogu baš da počitam ovaj rukopis, jebi ga. Bilo je for the običan tekst, ali da. E, aj sad da vidimo šta imamo dalje. Imamo health koju ću da uzmem, onda imamo vrata koja neću da otvorim, što nisam očekivao, ali jebi ga. I sad imamo ovog neočekivanog gosta, koga ću sad da pošaljem nazad tamo dakle i došao. Eto. Inače, lik je bio toliko blizu da sam mogu shotgunom, ali jebi ga, ja sam njih navikao da pucam sa samostrelom, zato što su obično tamo najde u nebesa. I sad je ovaj lik tako blizu da ja ne znam, ono... Znači, da li ću da umrem ili ću da budem ubijen. Znači, pokvalno nešto tako da će sigurno da se desi. A ono što se desilo je da sam ubijen. Zapravo, desila su sobe, ja sam i umro i ubijen sam u isto vreme, vište to? To nije mala stvar. Dobro, u puta ću ispraviti svoju... Ne, neću nikakvu grešku ispravim, znači, samo ću... da ga ubijem, da. Ok, spomenuo se još jedan, kad sam krenuo... njega ću ubijem. I sada, ne znam šta ću dalje da radim, znači pokušat ću da pobegnem od ovog lika, nekako. Možda brže nego prošli put, ali ovog puta valjda neće da me zapali, mada on me ovdje negdje ubio, tako da... Da, bukvalno se sad tu nalazi, sad ima da me mlatne, pa i sad. Vidi ovo, popao sam mu se na glavu. Znači sad, kurac! Ajde bre, tako sam blizu, ali tako daleko. Cijela moj život je na čelu. Aj sad beži! Jebem ti mater! Čekaj! Ajde više pobegni! Što ne moj... Ništa sad... Šta da radim? Pa... Ne znam, da se ubijem. Ništa, začuvao sam igru, pa sad... Šta bude, bude. A ono što će da bude je vrlo loše. A to što je loše je upravo ovo što se dešava. Što znači da ono drugo nikad neće se desiti. Ja ću sad pokušati da ga ubijem, znači evo sad ću da mu bacim bombu, ali samom sebi sam bacio. Ništa, ajde po milion i prvi put da pokušam da nešto uradim kako treba, ali veoma sam loš u rađenju tih stvari, pošto mi bolje ide ono drugo. Ajde sad da pokušam sa skokom, da imamo da ću to neku razliku da napravi. Ne znam li ja njega mogu da ubijem, mislim u nekim odmijama možeš, u nekim ne možeš. Zavisi, jednostavno... Ja sam njegov bio, znači ono, u nekom modu ima, ali u ovom modu očigledno ubijam sebe. Ok, vratio sam se ovdje i uspio sam nekako da otključam ovo, ne znam nijem kako, znači, pretpostavljam sam da sam trebao ovdje da se vratim, pošto bi pisao nešto na ovom papiru, ali ne znam kako sam ovo otključio, da nisam nikakav ključ našao koliko se ja sećam. Dobro, sad jesam, ali, znači ovo je za apartment, to je stan 21, I da, napokon sam se izbavio iz onih problema, znači s onim ogromnim vanzemaljcem, makar za sada. Tako da sam mi preostaje da otvorim 21 i da vidim šta se tu nalazi. Ok, imamo ovo što treba polomiti i onda još nešto što treba polomiti. I sad ulazimo u vent i vidimo vanzemaljca koji će pokušati ovo da probije, a ja ću njega da ubijem. Ali ne pregnut nego što on mene bude povredio.
Tako da jebi ga, nisam ostao nepovređen ovde, ali bitno da sam ga ubio. Aj sad vidimo da će još neko da me povredi, a odgovor na to pitanje već znam. Naravno da hoće. I sada treba ovde ovo da, šta da radim, da povučem polugu i da isključim u struju. Okej, ovo izgleda kao da uključujem, a ne, da, uključujem se struju da bi ubio ovog ovde. Ali on nije mrtav, nažalost, a nije mrtav zato što je, pa, besmrtan, verovatno. Inače, ovdje imamo nešto jako zanimljivo, ali... Ajde mislim da se vratimo nazad, pošto ova struja je nešto uradila, ali... Ništa nije uradila jer ja svakako ovdje, ono, sam završio. Znači, samo sam na drugačiji način došao ovdje i da, ova vrata su sad otvorena, ali... Ne znam šta sad da radim, znači... Aha, evo ovo je razvaljeno, dobro, kapirao sam. Znači, razvaljeno su vrata, ovaj katanac... Katanac je uništen, je ovo neki Twain ST, znači ovo je sad neki metro, ulazimo u to. Okej, znači ovo je neki novi deo, tako da, ja bih mogao ovdje i da završim video. Tako da, to bi bilo to što se tiče videa i vidimo se uskoro. Ćao!